Kritičar i teatrolog Ivan Medenica, gost je Novog dana i sa njim ovog jutra listamo Štampu. Dobro jutro, dobrodošli u Novi dan. Hvala na pozivu. Gospodine Medenica, na naslovnim stranama svih dnevnih novina u Srbiji ovog jutra je vest o smrti našeg glumca Nebojše Glogovca. Kako ćete ga vi pamtiti u pozorištu? Nebojša Glogovac je sigurno još za života i to podavno sebe upisao u istoriju srpskog pozorišta i filma i to u sam vrh, ajde da kažemo, našeg glumišta. Ja lično ću ga možda pamtiti, razmišljao sam o tome, naravno, tokom jučerašnjeg dana i jutros, pre svega po dve njegove uloge, ne zato što su možda najznačajnije, ali zbog toga što na neki način reflektuju i ovo što mu se desilo i što nam se svima desilo. Jedno je njegova uloga u predstavi Barbelo po tekstu Biljane Srbljanović u režiji Dejana Mijača u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, a druga je naravno njegov... O Deci i psima. Jeste, O Deci i psima, kako glasi tačno pun naslov te predstave i to komada, a drugi je njegov Hamlet, takođe u Jugoslovenskom dramskom u režiji Aleksandra Popovskog. Naime, u Barbelu on ima samo jednu scenu sa svojim psom koji se zove Mama i gde on igra lik lutalice, nekoga ko sa tim psom živi na groblju. I taj monolog je veoma dirljiv i on ga tako igra, opisuje nam naše licemerje, nas koji ostajemo u životu i za onih koji, kao u Nebojšinom slučaju, prerano odlaze ili odlaze na vreme, šta god to značilo, mada to nikad ne postoji. On, dakle, to komentariše, govori o tome kako se svađamo na groblju sa mrtvima, raspravljamo, kako im donosimo piće, hranu, duvan, ne znamo da li donosimo za njih ili za sebe. I ono što je tu poenta jeste zapravo ta njegova odluka, odluka tog lika koju on igra, da se dobrovoljno isključi iz života sa svojim psom, jer pripada u ovim tranzicijskim vremenima nekome ko bi mogao da se odredi kao luzer. On kaže, otprilike, vrlo slobodno parafraziram, u trenutku kada je sramota biti uspešan, a ja nikad nisam imao ambicije, nikad me karijera nije privlačila, eto, ja sam shvatio da treba da se povučem. Daleko od toga da sam Nebojša Glogovac nije bio uspešan, ali mi se čini da je takođe osjećao tu neku vrstu dubokog stida prema svemu što je ambicija, prema svemu što je karijerizam, prema svemu što je estrada, prema svemu što je neki najbanalniji dnevno-politički angažman. Ja sam u njemu uvek osjećao tu jednu vrstu, gotovo ako hoćete, patrijarhalne neke skrupuloznosti i distance prema svemu što je eksponiranje, što je čudno za nekog ko je zapravo glumac i to veliki glumac. A drugo je, naravno, Hamlet u režiji Aleksandra Popovskog i u adaptaciji Gorana Stefanovskog, vrlo jedan neobičan Hamlet, star Hamlet, odnosno sredovečni Hamlet. Nebojša imao 47 godina kada je bila premijera. I Hamlet kome se zapravo situacije stalno ponavljaju, kao u onom Trumanovom šovu, pokušava da uđe, da prođe kroz platno ili kroz ekran i da uđe u nešto što je stvarni život, što je realnost i da prihvati uloge koje su mu spolja nametnute. Mi znamo da je Hamletov glavni egzistencijalni filozofski problem što ne može da prihvati tu ulogu osvetnika koju mu je svet namenio. Tako da i ovde imate te beskonačne pokušaje. Predstava počinje zapravo od kraja, od čuvene scene na Jorikovom grobu u petom činu, prva scena petog čina, i onda ima kao neku dramaturgiju flashbacka i Nebojša koji neprestano pokušava da prodre kroz to. Zanimljiv je taj rediteljski koncept, jer koliko vidite Šekspirovog Hamleta, toliko vidite i samog Nebojšu Glogovca. Dakle, on u toj predstavi vrlo svesno, vrlo koncepcijski igra i samoga sebe. I danas, kad sam razmišljao o njegovoj ulozi, kako je to smrt vam otkrije jedan novi sloj, nešto što kao kritičar uopšte nisam primetio. Sad kad je umro, shvatio sam da je zapravo i to igrao. On je igrao i jednu ironiju spram tog pokušaja da se uđe u život i da se prihvate nametnute uloge. Taj Hamlet Nebojše Glogovca je znao da je to nemoguće. Politika ima baš
dirlji naslov. Zaspao je srpski Hamlet. Na naslovnici dnevnog lista danas bio je jedan od jarbola umetnosti i etike. Dnevni list Blic, čovek, umetnik. Dakle, otišao je Nebojša Glogovac, to je naslov na večernjim novostima. Dakle, bukvalno sve dnevne novine, to je... Pa šok je, zaista. Šok je zbog toga što je mlad otišao i što je otišao neko... Mislim, to se obično u ovakvim prilikama govori, ali nije uvek baš tačno. Ali u ovom slučaju nesporno tačno da je otišao jedan umetnik iza koga će ostati strašno velika praznina. Mislim, to nije floskula kada sam ja, čini mi se, malo pre na početku razgovora rekao da je on sebe uveliko upisao u istoriju srpskog pozorišta. Mi, teatrolozi, nećemo morati to da otkrivamo, mi ćemo samo to da... konstatujemo, on je to sam za života uradio i ako mi dozvolite još jednu reč, obično kada je taj, evo, zaspao je srpski Hamlet, gledam sad ovde naslov u politici, ako gledamo taj šekspirovski repertoar, odnosno repertoar šekspirovih komada, obično veliki glumci kao testament igraju kralja Lira. Kralj Lir je čovek u 80. i 90. koji se prašta od života, a Hamlet je neko ko ulazi u zrelost i on ima po Šekspiru na kraju komada 30 godina. Tako da je nekome testament glumački i životni Hamlet, to je ironija sudbine. Kad ste ga vi prvi put primetili? Kao glumca. Dakle, on je čovek koji je dobio Steriju, dobio je Pulsku zlatnu arenu, dobio je Cara Konstantina, Grand Prix u Nišu, nagradu grada Beograda. Dakle, nagrađivan, priznat glumac. Meni se čini od početka. Pa ja mislim da ste potpuno u pravu. Evo, ja vas slušam sada i pokušavam panično da smislim odgovor. Panično zato što ne mogu da se setim tog momenta. Nekako, on je nešto stariji od mene, ali hoću da kažem, vršnjaci smo. I ja kako znam za sebe u pozorištu, znam za Nebojšu Glogovca i to kao glumca od koga se mnogo očekivalo i koje je sva ta očekivanja potvrđivao. Dakle, nekako... Rasli smo zajedno i meni je on uvek bio jedna činjenica koja je neupitna zapravo. Sad, da li vam se neka uloga više ili manje svidela, to je sasvim druga stvar. Ono što, recimo, sad svi stavljaju te komentare na društvene mreže i tako, nekad vrlo često, možda sad sam s vašom koleginicom razgovarao, možda malo i neukusne. Obično kad neko umre, ne znate da li se sećamo njih ili govorimo o sebi, o svojim uspomenama, o svoj bliskosti sa njima. Ja sam isto, eto, nisam odoleo toj potrebi da napravim jedan mali lični memorijam na svom Facebook profilu, ali naravno nisam ga spajao sa sobom, nego sam ga spojio sa jednim velikim slovenačkim glumcem, Jernijem Šugmanom, koji je nosio repertoar drame Slovenskog narodnog gledališća u Ljubljani. On je bio slovenački Glogovac, kao što je Glogovac bio slovenački Šugman, koji u istim godinama umro dva meseca ranije, tako da nije baš neka dobra sezona. A isto je bio i fizički, a i po talentu i po tome šta je nosio kao repertoar jedna gromada. Znate, imate neki glumaca koji kada odu zaista se uruši repertoar pozorišne kuće. Mislim, naravno, svima nam je pre svega žao Nebojše Glogovca, ali ovo nije uopšte ni malo i ni nikakva floskula lak trenutak za jugoslovensko dramsko pozorište, kome će sigurno biti potrebno dosta snage da taj gubitak prevaziće. Dakle, nemoguće je danas bilo ne govoriti o Nebojši Glogovcu ovog, čini mi se, prvog puta u nekom tužnom kontekstu. Danas idemo na 17. stranu, jedan od retkih bastiona odbrane kulture u Srbiji. To je naslov. Reč je o proslavi 60. rođendana Radija Beograd. Radio Beograd 2 je kultna, slobodno mogu da kažem, institucija. Mislite li vi da je to retkost u Srbiji? Pa znate šta, ja bih malo proširio kontekst, ne zato da bih na silu bio, kako bih rekao, optimističan posle ove prve zaista veoma, veoma tužne teme, nego da malo nekako relativizujemo stvari. Naime, kada je praćenje kulture u medijima u pitanju,
ja imam mogućnost, jer sam član izvršnog odbora Svetske asocijacije pozorišnih kritičara, da pratim kako, recimo, umetnička kritika, pozorišna kritika konkretno, kakva je sudbina u svetu. I iz većine klasičnih medija, pogotovo štampanih, sve više se, da tako kažem, grubo proteruje kultura. Sve manje ima sadržaja na temu kulture. I ako pratite mediji koji najviše pažnje posvećuje kulturi i kroz kritičko promišljanje, i kroz novinsko izveštavanje, praćenje, intervjue i tako dalje, to je radio. I ne samo kod nas, nego, dakle, i u svetu. Evo, možemo da pogledamo na nama najbliže primere. Ja sam se nedavno vratio iz Zagreba i tamo su neki od najozbiljnijih sadržaja vezanih za kulturu upravo u radijskim programima. Tako da meni to nije nikakvo iznenađenje. Složio bih se naravno da je Radio Beograd sa svojim sva tri programa, ne treba nikad zaboraviti taj treći program koji je u celosti posvećen jednom ozbiljnom intelektualnom promišljanju kulture, jesu neka od poslednjih mesta u medijima gde se može ozbiljno govoriti o kulturi. Ali mislite li da je sve manje tih bastiona kulture u Srbiji? Pa vratio bih se na ovo što sam rekao. Manje ih je i generalno u svetu, pa tako i kod nas. Mi smo paradoksalno, mislim, ovo sad zaista deluje kao najgora moguća ironija, ali mi smo zbog ratova 90-ih, koje znam da će nam takođe biti jedna od tema danas, mi smo zapravo procesove ekonomske tranzicije ušli kasnije od drugih istočnoevropskih zemalja, tako da je malo bio usporeniji taj prodor neoliberalnog kapitalizma u medije, koji podrazumeva senzacionalizam, uodno prednost koja se daje nekom senzacionalizmu u odnosu na bilo kakvo analitičko novinarstvo, pa tako i ono u oblasti kulture. Devastaciju je doživelo praćenje kulture u medijima u Rumuniji, u Rusiji itd., koje je tradicionalno imalo ozbiljnu umetničku kritiku. Vi recimo u Rumuniji, znam konkretno, nemate ni u jednom dnevnim novinama više rubrike koje redovno prate kulturu. Ono što kod nas nije slučaj, ali tendencija, i tu ste u potpunosti u pravu, jeste ta. Mislim da bi trebalo da idemo u korak s vremenom, da idemo korak ispred. Ja se trudim da budem optimista, ali ne zato što ne vidim stvari, nego zato što mi je to izbor, što mi je to svesna odluka. Online platforme su dosta ozbiljna alternativa za ozbiljno bavljanje kulturom i u mnogim sredinama, pa u regionu, zapravo ako hoćete neko ozbiljno promišljanje kulture da pratite, idete na neke online platforme. To kod nas nije zaživelo. Kod nas imate tako jednu, imate tu blogovsku scenu, mislim, vrlo fragmentarizovanu. Svako piše šta hoće. Mislim što nije loše, ali jednostavno ja mislim da za bilo kakav, a pretpostavljam da ćemo se složiti, pošto vam je to posao, za bilo kakav ozbiljan medijski sadržaj vi morate imati neku odgovornost koja dolazi od uređivačke politike, nekoga ko je urednik. Na blogovima nemate urednike. Ali ja mislim da je, kako bih rekao, ta selidba na online platforme, eto, da budemo ipak optimistični, nešto što može da bude alternativa. Gospodine Medenica, pripremaju se tri pozorišna komada sa temom preispitivanja i Miloševića i svega onoga što se dešavalo 90-ih godina prošlog veka. Da. Dakle, NIN donosi jedan zanimljiv tekst na 53. strani koji nosi naslov Kosturi iz ormana. Da li mislite da smo mi kao društvo spremni da se umetničkim izrazom suočimo sa tim vremenom, sa 90-im? Pa ja mislim da bi mi morali kao društvo da budemo i trebalo kao društvo da budemo spremni da se na sve moguće načine, od umetničkih do političkih, kroz obrazovne programe, suočimo sa 90-ima i da tu neka vrsta, hajde da kažem, najšireg društvenog konsenzusa bi već
morala da postoji. Evo kada govorimo o Glogovcu, dakle, on je jedna od njegovih najzapaženijih uloga jeste zapravo bila u jednom komadu Aleksandra Popovića 90-ih, koji je tretirao kritički Miloševićev režim. Znate, obično se govori o tome i vaše pitanje na neki način to implicira da nam je potrebna neka istorijska distanca da bismo se mi sa određenim traumatičnim društvenim sadržajima u kulturi i umetnosti suočili. Možda jeste, a možda i nije. Eto, recimo, Glogovcu, Aci Popoviću i Egonu Savinu nije bila tada potrebna ta distanca da bi se sa Miloševićevom politikom, odlaskom mladića u ratove, nasilnom mobilizacijom i tim svim fenomenima suočili. Tako da, dakle, i mnogi umetnici kroz istoriju, ne možda uvek eksplicitno, ako je postala cenzura, ako je postala nemogućnost da se kritički sadržaj eksplicitno plasiraju, su nalazili neke subverzivne mehanizme da se komentariše društvo. Taj isti Šekspir, postoja tamo neka funkcija Master of Revels, neki cenzor državni koji je morao da odobri svaki komad. Vi ste morali da zapravo to nešto što je ideologija elizabetanskog vremena, taj čuveni tudorski mit, nominalno poštujete, ali su postojali razni subverzivni kanali da se to razgrađuje, što je Šekspir i tekako radio u svojim delima. Dakle, pozorište je dužno, ne sad na neki pamfletski način, mada nekad i takve vrste pozorišta, ajde kažemo, neke brehtovske orijentacije mogu da budu i jesu značajne. Ali pozorište, ako kritički ne reflektuje stvarnost u kojoj živimo, zaista postaje jedan ukras nekog režima, neke političke situacije. Pogotovo kada su 90. u pitanju gde eto i ta vajna istorijska distanca sada postoji, pa nam je valjda lakše da se time bavimo. Neko može naravno da kaže sad kao to je ispričana priča, ali nije. I mislim, sve ovo što živimo se vidi da zapravo mi još uvek, iako kažem, ja smatram da su pretpostavke uveliko tu, taj neki društveni konsenzus o 90-im nismo napravili, a to jeste, kako bih rekao, iz vizure Srbije bila jedna politika čije posljedice živimo i dan danas. Jedno duboko devastirano društvo u pogledu različitih vrednosti. Iz 90-ih idemo na sadašnje vreme. Na 40. i 41. strani novog broja nedeljnika Vreme je intervju sa glumcem Svetozarom Cvetkovićem. Nosi naslov Zaboravljeni deo svakodnevice. Povod je predstava Mesec dana na selu Ive Miloševića u kojoj Svetozar Cvetković glumi. I on u jednom trenutku kaže, ne misli da je demokratija baš idealna za ovaj prostor Balkana, da on pripada manjini i da mu to na neki način i imponuje. Sad, što vi mislite, je li vladavine većine, ako tako banalizujemo demokratiju, pogodna za Balkan? Kakva je ta većina? Da. Pa, znate, kad kažete, sad počeo bih od kraja vašeg pitanja, kao kakva je ta većina, to onda implicira neku osudu većine i samim tim se mi koji sebe smatramo nekom manjinom i možda nekom elitom, hoćemo da deo svoje odgovornosti, da tako kažem, obrišemo ili već relativizujemo. Ja mislim da je većina onakva kakvom je društvo stvori, kako je dominantni društveni diskursi oblikuju. Znate, publika vam je onakva kakvu joj sadržaje nudite. Ako je nudite estradne sadržaje, ako je nudite komercijalne sadržaje, ako podilazite najnižim potrebama, u ljudskoj prirodi je da kreće lakšim putem, da ide tim nekim kraticama. Ako studentima ili đacima dajete mogućnost da se provlače, da ne čitaju lektiru, da ne obavljaju svoje zadatke, jer, Bože moj, živimo u takvom vremenu, pa šta će im Hamlet, zbog čega da to čitaju, ako im to omogućavate, onda nije na njima krivica što jednog dana, Bože moj, je li neka naša visoka očekivanja ne ispunjavaju, nego je naša.
U politici takođe, ukoliko mesto da stvarate samosvesne građane, a samosvesti građanin je građanin koji je kritički nastrojen, a da bi bio samosvestan i kritički nastrojen, on mora da ima i takvu kulturu koja će da bude kritička i koja će da se doprinosi razvoju nekih emancipatorskih vrednosti. Dakle, ako hoćete takvog građanina, onda ne posežete za populizmom i demagogijom. Dakle, ja mislim da je šira zajednica onakvim kakvom je oblikuju njene elite. Tako da ja nikad ne bih krivio većinu, uvek bih krivio manjinu, uvek bih krivio sebe zbog toga što mi studenti nisu onakvi kako bih ja očekivao ili bih krivio sebe zbog toga što moji, ne znam, čitaoci mojih tekstova nemaju jasan orijentir. Naravno, ja se u izvestnom smislu slažem s ovim što je Svetozar Cvetković rekao. Teško je uvoditi demokratske standarde u jednoj sredini koja ih nema. I mislim da bi to trebalo da bude polazište u svakoj priči o nekoj društvenoj emancipaciji, da mi stavimo stvari u istorijsku perspektivu i da vidimo da smo društvo koje iz nekih objektivnih istorijskih razloga, ne zato što nama nešto fali kao narodu, mislim, ja ne volim da govorim o narodima i o mentalitetima, nego o društvu. Jednostavno, iz istorijskih razloga nismo imali jedan razvojni put kao društvo koje su imale zapadne zemlje, nismo imali renesansu, nismo imali racionalizam i prosvetiteljstvo i tako dalje. Svašta nešto na čemu se zapravo baštini ta, kako bih rekao, demokratska kultura nekog razvijenog sveta. Te u tom smislu da, jeste da je kod nas to teže, ali to ne znači, mislim, ja sad mogu da govorim samo za sebe, to ne znači da se time ne treba baviti. Ja se stalno vraćam u poslednje vreme na srednjovekovnog mislioca Tertulijana, sa onaj njegov čuveni kredo, mislim da bi to trebalo i srednjoškolci da znaju. Verujem zato što je apsurdno, što je samo po sebi jedan oksimoron da verujete jer je nešto apsurdno. Tako da ja verujem, iako može da deluje apsurdno, da individualnim delovanjem u različitim sferama vi možete da doprinesete društvenoj emancipaciji. Ostalom, taj Hamlet Nebojše Glogovca je verovao da ipak može da prođe taj ekran Trumanovog šova i da se uhvati u koštac sa realnošću, iako ga je Glogovac tako igrao da je sve vreme nam pokazivao da mu je jasno da to nemoguće, da je apsurdno, ali on je ipak pokušavao i to je najvažnije, pokušavati, a sad nemamo nikakvu garanciju u životu da li ćemo nečemu uspeti ili nećemo uspeti. Možda, ako mi dozvolite da ovu celinu završimo, ja sam na tim istim stranicama Vremena pre nekoliko brojeva, kad sam dao veliki intervju, i to je završilo i na naslovnoj strani. Ja stalno citiram u kontekstu toga kako razmišljam o vođenju bitefa i umetničkom programiranju bitefa. Ja se uvek pozivam na velikog francuskog reditelja leve političke orijentacije, Antoine Viteza, koji je rekao: stvaramo elitnu kulturu za svakog čoveka. Što je oksimoron, što je paradoks. Elitizam, to je nešto za manjinu. Ne, mi hoćemo da najviše sadržaje duha zapravo učinimo komunikativnim, nađemo različite medijske i druge strategije da što više ljudi tako nešto čuje. To, ja mislim, jeste dužnost intelektualaca i u savremeno doba, sem što je danas mnogo teže nego što je to možda bilo Vitezu u drugoj polovini 20. veka, zbog toga što ste tada imali jednu političku klimu koja je ipak neka socijaldemokratska misao, da tako kažem, i praksa oblikovala, gde je bilo jasno da su kultura, nauka i obrazovanje pokretači društva, a danas u ovoj divljačkoj, ne mislim samo domaće, naravno i domaće, ali i svetskoj divljači kapitala i globalnog tržišta, takve ideje o elitističkoj kulturi za obično, za svakog čoveka, ih je teže ih se izboriti. Ali ja se opet vraćam na Tertulijana, verujem, jer je apsurdno.
Sad, dve teme kojih nema u novinama, ali su jako interesantne, vezane su za vas. Prva je u julu. Nas očekuje Svetski kongres Međunarodne federacije za pozorišna istraživanja i nedavno smo saznali da ste dobili podršku Ministarstva kulture u sprovođenju tog projekta, zapravo Fakultet dramskih umetnosti. Vi ste rekli tada da očekujete oko 1000 istraživača. Sama tema će biti jako interesantna, to je teatar i migracija. Migracija, jeste. Da. Možete da nam kažete nešto više, to je polovina jula, jeste daleko, ali ovo da ste dobili podršku Ministarstva kulture je značajna vest. Ja prvo nikad se nekitim tuđim perijem, ja jesam u organizacionalnom odboru, imate pravo, jesam i potpuno sam kompetentan da vam odgovorim na pitanje, jesam u organizacionom odboru tog kongresa, to je dakle Svetski kongres pozorišnih istraživača. Danas je taj pojam malo promenio, ranije su to se pod tim podrazumevalo, zapravo su se podrazumevali teatrolozi, dakle ono što je moja najuža oblast, a danas imate i tu neku, ajde da ne gnjavimo gledalce, sintagmu i ne samo sintagmu, nego i praksu. Umetnička praksa kao istraživanje. Danas se pod istraživačkim radom ne podrazumeva samo naučni rad, akademski rad, nego i istraživanje koje se kroz umetničku praksu ostvaruje. Tako da Fakultet dramskih umetnosti je prirodni nosilac takvog jednog projekta, jer mi imamo i naučno istraživanje, ali pre svega umetničku praksu. Kada sam rekao da neću da se kitim tuđim perijem, sve zasluge za ovaj projekat pripadaju profesorki i rediteljki Ivani Vujić, koja je zapravo uspela pre svega da u svetskom kontekstu izlobira da Beograd bude domaćin u dosta oštroj konkurenciji sa Šangajem, recimo, na drugoj strani. I taj projekat se sklapa već godinama, dve godine unazad. Dobio je sredstva sa različitih strana, zahvaljujući angažmanu profesorke Vujić. Dakle, od Ministarstva za kulturu po konkursnim procedurama, od grada Beograda, a i profesorka Vujić je uspela da dobije i dodatnu podršku premijerke Brnabić, tako da će se taj projekat zaista desiti. Meni lično kao pozorišnom čoveku je malo žao što je to juli mesec kada je sezona u prekidu, ali mi ćemo naravno našim kolegama osmisliti i tada pozorišni program, jer nam je u interesu da oni gledaju Beogradsko i Srpsko pozorište. To je nužnost iz prostog razloga što većina nas koji učestvujemo u tom kongresu, tih 1000 ljudi iz celog sveta, smo zapravo univerzitetski profesori, tako da nam je to period letnjeg raspusta kada možemo da putujemo i učestvujemo na takvim događanjima. I u julu vas očekujemo da dođete da govorite posebno o toj temi. Nedavno ste se vratili iz Indije, bili ste na jednom pozorišnom festivalu u Indiji i nedavno je u nekom od prethodnih brojeva Vremena bio vaš tekst... Nina, bio vaš tekst, jedan zanimljiv ugao ste uzeli, zapravo kako se društvo tamo odnosi prema jednoj temi koja je ovdje jako škakljiva, a tamo je onako tema potpuno, ne znam, nekako prirodna, normalna i svi o njoj mogu da govore svih uzrasta. Reč je o trans osobama, o problemima trans osoba. Vi ste taj tekst doneli onako iz jednog jako, jako interesantnog ugla. Jeste li očekivali da zateknete takvo stanje ili je i vas iznenadilo? Pa donekle me jeste iznenadilo, ali ne u potpunosti. Reč je o Međunarodnom pozorišnom festivalu u državi Kerala, na jugozapadu Indije. Grad Trisur je u pitanju. E sad, ono zašto me nije iznenadilo jeste politički kontekst Kerale. Kerala je naime država u kojoj u poslednjih 50 godina, naravno sa određenim pauzama, je na vlasti komunistička partija Indije. To je onako može da bude zanimljivo. Imaju nekoliko komunističkih partija. Imaju komunističku partiju Indije, imaju komunističku partiju marksista-lenjinista. Oni se smenjuju na vlasti. To se u svakodnevnom životu na ulicama ne može videti. Vi imate utisak da ste u nekom potrošačkom zapadnom
društvu, sa bilbordima, reklamama, trgovinama i akcijama trgovačkim na svakom koraku. Ali zapravo kada su neki ovi teme kojima se mi jutros bavimo, dakle obrazovanje, kultura, pa onda i dalje zdravstvo. Evo ja imam neki sinuzitis koji sam odneo u Indiju odavde, pa sam morao tamo da posećem i bolnice i mogu vam kažem da je to na vrlo visokom nivou. Dakle, imate ta izdavanja za oblasti ove o kojima govorimo. Pozorišna karta je smešno jeftina. Pozorišna karta je pola dolara. Dakle, pozorište zaista otvoreno za sve građane. Ovo je moj ideal elitnog pozorišta za svakog čoveka. I puna su. To se dešava u jednom univerzitetskom kampusu. A ceo koncept festivala ove godine se ticao davanja vidljivosti marginalnim društvenim grupama. Ne samo seksualnim, nego i etničkim, socijalnim i tako dalje. Bilo je i dosta predstava na temu položaja najnižih kasta u indijskom društvu. Na otvaranju festivala je bila predstava koja se tiče palestinskog pitanja i tako dalje, a bilo je predstava koja se tiču i LGBT tematike i zapravo na samom otvaranju festivala pred predstavnicima države i tako dalje, univerziteta, se vrlo jasno sa govornice čuo zahtev da se ukine taj famozni član 377 njihovog zakona koji sankcioniše takvu vrstu te identitete i te, ajde kažemo, prakse seksualne. Ono što jeste zanimljivo i hvala vam što ste to primetili, zaista je malo drugačiji odnos, jer bilo je predstava koje su se ticale i gej prava i gej odnosa i to je malo škakljivija tema nego što su transrodne osobe. Verovatno i zbog toga što u kulturi indijskoj vi imate koncept trećega pola, pa tako da... Oni zovu hidžre. Jeste. Tako da vi zapravo, kada se u savremenom kontekstu tim fenomenom bavite, oni imaju gde da ga u svoj kulturni kod smeste i kako da ga prihvate. Ali jedno pozorište koje reflektuje savremena društvena pitanja i koje zapravo poziv da se menja stvarnost i kroz pozorišno delovanje je nešto što je potpuno fascinantno na tom festivalu i ja nisam toliko, kao što znate, to mi je posao da gledam svetske festivale, nisam vidio toliko svetskih festivala da imaju baš tako zaoštren jedan političku platformu, jedan diskurs politički kao što ima ovaj indijski festival. I meni se čini da vas je iznenadilo to da ste tamo videli da će, na primjer, ljudi povesti decu na predstavu za koju bi ovde rekli ovo nije predstava za decu, neću povesti dete u pozorište. Da, to je potpuno fascinantno. Dakle, da, baš na toj predstavi o transrodnim osobama. To je zapravo bila prezentacija jednog workshopa koji je rađen na samom fakultetu. Tu ste mogli da vidite i različite socijalne slojeve i različite polove, dakle, i različite uzraste do male dece, tako da očigledno suočavanje sa nekim tabu temama je nije problem, nije pitanje i to je to nešto od mislim, kako govorimo o indijskim kulturama, uvek treba govoriti u pluralu, od njih zaista čovek, celo čovečanstvo može mnogo toga da nauči. Meni je posebno drago što nekako, evo recimo sa tim festivalom, Bitev konkretno ima neke tradicionalne istorijske odnose i veze. Prošle godine tamo gostovala naša festivalska produkcija autorki Maje Pelević i Olge Dimitrijević, Sloboda je najskuplja kapitalistička reč, koja je rađena na osnovu njihovog turističkog putovanja u Pjongjang, gde su vrlo tajno snimale neke materijale i napravila jednu vrlo zanimljivu predstavu koja nekako problematizuje zapadne stereotipe o Severnoj Koreji, bez, naravno, nekog sad
pro-severnokorejskog stava, što bi bilo apsurdno, ali zapravo vrlo dijalektički sagledava i to kako Severna Koreja vidi ostatak sveta, ali kako ostatak sveta vidi Severnu Koreju. Ta predstava je tamo, po svemu što sam čuo i pročitao, naišla na veliki uspeh. A druga veza, kopča, to znate jer ste čitali ili moj tekst, ali možda ne znaju gledaoci, jeste da je Bitef otvoren, da je prva predstava 67. zapravo bio tradicionalni ples katakali iz države Kerala, što je u kontekstu nastajanja pokreta nesvrstanih bila jedna politička zapravo odluka. I meni se čini da, ako mi dozvolite, mislim, pošto ste, mi je drago da ste tu temu inicirali, mislim da kao društvo nedovoljno baštinimo, bar kada je kultura u pitanju, a čak čini mi se i privreda i politika, to nasledstvo pokreta nesvrstanih. Naravno, on politički je mrtav, možda postoji još na papiru, ali određene veze koje su uspostavljene, određene tradicije, ja sam, eto, sticam okolnosti, u godinu dana bio u dve zemlje s kojima je, zahvaljujući pokretu nesvrstanih, Srbija imala jake odnose, odnosno bivše Jugoslavije. Jedno je Nigerija, u Lagosu sam bio u martu prošle godine i sada u Indiji. I jednostavno, mlađe generacije ne znaju, ali kada im ispričate, svi su vrlo zainteresovani. Starije generacije, naravno, pamte. Tako da su to, bar za Bitef, vrlo važni izvori kulturne razmene. Pa Bitef je u stvari dobivši indijski teatar, doveo i mnogo slobode u to vreme. Pa ja se nadam, da. I Bitef, evo, ako govorimo o LGBT pravima, mislim, Bitef je jedna od institucija koja je prepoznavanju tih tema i njihovom prihvatanju dala možda, ako to smem ja da kažem, kao umetnički direktor festivala, i najveći doprinos u ovom društvu. Hvala vam što ste ovog jutra s nama listali Štamp. Hvala vam puno, bio je izuzetno prijatan i pametan razgovor. Gost predstavanja bio je pozorišni kritičar i teatrolog Ivan Medenica.